sam Aladin Brvić. Ja živim u Sikantanu Sirovinu. Nemam nikako primanje, imamo 18.000 mesečno. Ja, supruga i troje dece. Nemamo drugo ništa, a ako idemo da skupljamo sekundarnu stvar, skupljamo papir, skupljamo flaše, šta nam pada po ruku, to skupljamo. Možda i više, ali 10 godina ima. Kako smo i to, živimo od toga sad. Za vreme korona, brate, nisu smeli ni da više smo bili gladni nego siti. Jedva smo se našli, evo, da nismo imali u zamrzivaču nešto i da nije bilo ova kunja, brate, mi bi umreli od gladi, od gladi. Evo, da imamo šta da jedemo drugo. Morda, nema da je da radiš, ne pustati. Do, kad će ideš, kada se vratiš, kada doneseš, a ne primaju, ništa ne primaju. Niti papir, niti ovo, ništa nisu primali. Sad smo dali 360 kila, uzeli smo 1, 2, 3, 300, 300, 400, 400, 600, 680. Kaže, 800 dinara smo uzeli. Toliko smo uzeli 800 dinara od jednu korpu smo uzeli. A tu nam seko ne mora više, pa 200 dinara na seko. Razumeš? Nije to to. Ali šta da mu radim? Njihovo se baže, ne baže se ni naš. Ti treba da skupljaš 100 kila flaše za 1000 dinara. Kad će ga skupiš? Ti možeš skupiš 20 kila. I to je mnogo, 10 kila možda skupljaš. Flaše. Jel to šta je? Dolazi u kilo, dolazi u 20 nekoliko, 30 flaše. U kilo flaše dolazi. Papir je bilo, oni skidali papir. I on ti skine na papir, pa ti skine na limenki, pa ti skine na sve. Sve, jedva smo se preživili ovako korona do danas, brate mili, mi do danas, 9 meseci. Mi smo samo dole, potonili, ne možemo da pravimo ništa. Deca nema gde da idu, nema šta da skuplje. Stavimo te maske, stavimo, vidimo, brkamo u kante, brate. A u kante bar znaš šta ima. Svašta se baca, svašta. Dobili smo, od naše Romi smo dobili, koji su poslali iz Nemačke. Romi koji su poslali paketi, a šta smo dobili? Kilo zetin, kilo pirinač, kilo makaronu, kilo ovo, kilo ono, to sve nema 500 dinara. A ti misli se sad, da li će, krompir, džak, 3 kila, 3 kila krompir, šta je još bilo? Ima 2 konzerve, dobiješ i to je sve. A čekaj, gde je celi mesec? Ti dobiješ to. To je jedino ta donacija koja je bila. Pre korone je bilo, brate, mogu se da se živi. Mogu da se žive. Ideš, ali mogu su nam skidali cene. Skidali ove flaše, sekundarno sirovine. Bilo je 26 dinara, a sad je 10 dinara. Flaše. Bilo je papir 5 dinara, a sad je 3 dinara. Bilo je limenke 65 dinara, sad je 35 dinara. A ti koliko limenke će mi daš, koliko treba u kilo? Treba ti 50 limenke da skupiš u kilo. Ajde ti misli sada to. On te skine tamo, on te skine ovamo, skine. A plus nam kradu, na vagu nam kradu. Ja, baš smo pitali jednog dečka, došli iz Beograda, isto to tamo on radi, naš Rom, radi. Tamo nisu skidali cene ništa. A ovi naši, a oni isto iz Beograda su ti. A da li oni sami skidaju te cene? Da li ko skida te cene? Ja ne znam. To je veliki žal. Da ja koje gledam, ljudi, stari ljudi, dolazu iz sela, dolazu. To je 60-70 godine, stariji od mene. Oni nose na džaku i donesu da prodaju. I ljudima uzimaju i to. E sad, ja ne znam šta da radim. Ne znam. Danas sam teo, baš imam tu neku robu, da predajem to sve i da pristajem, da idem, ne znam gde da idem. Ne znam gde da idem više. Ne znam šta da radim, nema pare, nema. Šta tam im vrede, 600 dinara. Da mogu mi sa 600 dinara da izađemo na kraj. Na 4 člana, ne može, brate. Ne može. Evo sad ćemo kupi, 200 dinara ćemo kupi, na primjer. Pampas će kupi 300 dinara, 100 dinara će kupi leba. Treba se imati preko sindikata, da dobijemo te kartice, da imamo prava, da policija da nas ne dira kad imamo na da skupljamo. A diraju se? Pa diraju, kako? Ko ovi obični ili ko? Obični, pa ko ovaj što su komunalni. Oni te ne pustaju da diraš. Ne, kaže, to dolazi iz komunalnog, kaže, i oni uzimaju, kaže to.
Ма бе, да, бе, ти, ево ти лично като пиши 50 каз да кучиш. Не интересно ме кажем. Я мора да дрозимам, я мора да бръкам укан. Па нема бе корона, бе. Ма каква корона, как има краж, бе кажем. Я мора да скуплям ръца мои деца. Нема шта да едем на първо место. Мене стварно и жало ми е. А нечо да терам моите деца да терам това, а мора да ги терам да, да радам. Мора да и да скуплю. Она има 6, она има 12 година, ма има 17 година, 18 година. Мора да иде, обуче се, айде сина, мора да идем. Нема му чега. А докато я нисам, докато деца нисам бил мала, супруга, ние идва. Она трудно отишла бе, само умре. Трудно, да. Само ще не породи. И она отишла, е сега не може да иде, дете иде. Беба е мали, не може да ради. И сега иде ovaj млади, 12 години, он кад иде, иде в школу, он иде са мном. Иду са мном, иди и jedan i drugi brat ide. Iskuplja vrat. Treba ti najmanje 1000 dinara treba u dan. Najmanje 1000. A gde da gi nađem ja te 1000 dinara? I gde da gi pravimo? Nema nigde. Ne može, nije to to. I mene stvarno mnogo mi žao. A što moram? Do dalje ne znam kako ću budu. Još ova korona kao sad zakači. Od prvog kažu da će budem ponovo to. Onda je kapitulacija, nema šta, će počinje da se krade, će vidjeti će uđi, idemo da se prosimo po grad, a ko će ti da, neće da niko.